cela majica, kosa, jastuk, sve živo, ulepljen sam od paste za zube da popizdi skroz, ceo. Srećom nije mi, suzi mi oko jako, srećom nije mi stiglo do oka, razumeš? Ali ovako iskreno ti kažem, muškom, popizdeo sam. Ovo meni nije vrsta šege s kojom može da se zajeba neko, razumeš? Vidi bre, evo, neću ti da mi pije, kompletno, prao sam kosu konačno jučer, komplet sam ulepljen, sjeban, kao ono najgluplja šala iz osnovne škole. Pa otkud znam, boli me k***, ne smijem da pomislim, ali komplet sam usran od paste, jastuk, ceo sve, ja sam spavao tako vratno pola sata, razmazujući sve okolo pastom za zube. Razmazan sam sav u k***u, mato, jasno, ne mogu sad da spavam, jastuku, prao sam ga, mokar je sav. E, molim te, izvini što te budi, moram se usneti, razumeš, zadruga me kao, ko te to, znaš, nije, to među vama rešavajte. Sav srećan lego da sam konačno izašao iz štale, razumeš me, i spava. I probudim se, morao sam da promenim majicu, sve rame, sve leđa, ono, strane, sve od paste za zube, jastuk ceo, sav usran. To je šala. Ma kakva šala u pizdu, materno? To je neumesna šala. Pa ne da je neumesna, nego zamisli da mi je u oko ušlo. Ja bi morao kod lekara to peče da popizdiš.